Ja sam Vojin Vasovic iz Tublink Animation studija. Reditelj sam I producent u našem studiju I ovde sam eto, imao čast da budem deo panela koji se bavi tim crossoverom između commission work I artistic work u okviru animacijskih studija. Bilo mi jako interesantno što je Tom, koji se uključio na panel preko Skype-a, ispričao priču o tome kako oni u studiju razvijaju te nezavisne projekte, gde su oni došli do neke forme koje su hteli da probaju u studiju, a da su onda dali ljudima iz studije da piču različite projekte koji su tu rešavali. I to je ono što mi je interesantno, taj pristup forme koje stvara sadržaja, a ne sadržaja koji, I to mi je glavna razlika zapravo koji dalje postoji između tog jednog pristupa I drugoga, to je da uglavnom autorski filmovi pre svega dođu tu sa pričom I onda zbog priče se pravi forma, a ovaj studiji razvijaju formu zbog toga što imaju toliko ljudi koji su zaposleni koji znaju da naprave jednu vrstu forme, tipa 3D animaciju ili cut-out 2 animaciju ili stop motion ili ne znam, sand animation, šta god, I onda oni iz toga formu malo diriguju I sadrže. I to mi je bilo neko saznanje koga možda nisam bio toliko svestan koliko ovaj sad kada je Tom pomenuo da su oni došli sa formom I tražili priču. Svima nama je jako teško da dođemo do toga što se zove da na kraju meseca možemo da isplatimo plate ili da na kraju meseca metaforično imamo hleba na stolu, ali mislim da ono što je definitivno zajednička priča jeste u tome da studiji koji rade više industrijskog posla imaju mnogo više zanata u rukama I da je to nešto što definitivno nedostaje autorskom svetu koji jednostavno zbog količine para ne produkuje dovoljno. I mislim da tu je jako bitno da se ti svetovi spoji da koriste najbolje od oba sveta, to je da jedni koriste da ovi iz industrije koriste dramaturgiju I mogućnost razvoja originalnih ideja od autora, da autori koriste jako dobar zanat I jako dobar iskustvo u vizualnom razvoju studija koji rade commission work. Tako da mislim da taj bridge može da se napravi I da jednostavno bi mogo da se napravi time što bi se napravio što više eto ovakve konferencije koje bi potencirali možda više rada na piscima koji bi bili ta neka veza. To je dakle pisci filmskih scenarija koji mogu da pomognu podjednako dobro jednim I drugima I da povežu ih zapravo I da jedni drugi shvate zapravo radi jednu tu istu stvar samo u različitim, različitim zadacima. Mislim da su ovakve konferencije neophodne ovde I da je neophodno da se ljudi koji su uglavnom introvertni I imaginari koji uglavnom sede za svojim kompjuterima I sede u svojim studijima I komuniciraju sa svojim klijentima negde tamo, dođu I sretnu se lično I razmene iskustva, razmene telefone, vuku se za rukav I mislim da je to jedna stvar koja je mnogo bitna u ovoj industriji koja je toliko digitalna da je stvarno nedostaje jedan ovakav događaj koji će nas ono sve jednostavno spojiti.